Na prvu loptu, ajde sad, ono, da li treba biti realan ili ne, mi zaista tražili smo tri odeljenja. Znači, idealno je bilo da smo upisali tri odeljenja, nažalost, nismo uspeli da oformimo, odnosno nećemo, samo dva deteta su zainteresovana za tehničar za biotehnologiju. Tako da, najverovatnije će biti formirana dva odeljenja sa tri profila, to su veterinarski tehničar i kombinovano prerađivač mleka pekar. Na prvu loptu, kako sad da kažemo, niti smo zadovoljni, pomešana su osjećanja. Zaista, s obzirom na loš upis prošle godine, kako smo prošli, zaista, s obzirom da neko naše područje rada je previše devastirano i zaista premalo je interesovanja učenika, naročito ne samo u našim krajevima, nego i u celoj Srbiji. Svi mučimo sve poljoprivredne prehrambene škole, muče istu muku, tako da prošle godine svedoci smo da smo teškom mukom samo jedno odeljenje upisali. To je 15-ak đaka sa IOP-ima, e sad ovde već mi imamo 35 učenika. Tako da sa druge strane možemo i biti zadovoljni, ali ne možemo biti zadovoljni u potpunosti. Ono u ovom trenutku što je najbitnije, neće biti tehnoloških viškova, moguće neki procenat gore dole da bude kod nastavnika stručnih predmeta, ali ono što je najbitnije tehnoloških viškova ove godine neće biti u Makarskoj školi. Plan upisan, pravi neko, ali da li taj neko ima osjećaj kako je u Pirotu, kako je, ajde, Jagodina, kako je tamo i na koji način praviti taj plan upisa da bi vi bili potpuno mirni, jer mlekarstvo možda bude dobra grana. Ne da može, ali svedoci smo svi da mlekarstvo lagano izumire. Obrazovni profil prerađivač mleka ove godine trebali smo da upišemo jedino mi 15 učenika i Šabac. Šabac je upisao samo jednog učenika. Tako da ovih 11 učenika koji su upisali, to su jedini prerađivači mleka ove godine u celoj Srbiji. Tako da mlekarska škola i dalje plovimo, postojimo, i dalje se borimo. Opet mi smo edukativna ustanova i moramo se boriti kao takvi i širiti vidike i ljudima, naročito mladim ljudima, da povratak na izvorne, u planine, u pašnjake gde smo, da imamo te potencijale, moramo mi prvi širiti tu priču, pokrenuti tu priču i mi zaista svojski se trudimo. Nekako mi čini se to neko sve sporo ide. Neko previše i stihijski se radi, Mi se kao mediji ali... borimo, ja obilazim sela, ukazujemo na to da je stočarstvo izumrlo i tako dalje. Šta nije prošlo? Zašto đaci nisu zainteresovani? Đaci nisu bili zainteresovani za tehničar za biotehnologiju, obrazovni profil tehničar za biotehnologiju. Zaista, po meni, ovo je najbolji profil koji smo nudili. Ali nekako sve je to skeptično. Prilikom upisa imam taj neki utisak da se ljudi vode po granama. A poljoprivreda, proizvodnja i prerada hrane, naše područje rada, Tako je. zaista je na najnižem nivou. Ne samo ovde kod nas u Pirotu, kažem u celoj Srbiji. I sve ove škole muče istu muku, istu priču. Ja kažem, a stvarno, i kroz medije, poljoprivreda, prerada hrane je nikad zastupljenije. I pruža perspektivu. Svi smo svedoci da će u narednom periodu 50% IT, 50% ide prerada hrane. Mlekarska škola je kao unikatna škola u Srbiji. Slobodan sam i to da kažem. Zaista, malo pre smo videli, jedino mi upisujemo prerađivače mleka. Podatak koji govori pre korone, 2018. 19. godine 38% učenika je bilo van Pirota. 2019. 20. godine 50% učenika je bilo van Pirota. Prošle godine u koroni 9%, ove godine 14% učenika je van Pirota. Tako da kažemo, nekako i te druge sredine iz koje smo crpili mi potencijale, učeničke resurse, da kažemo, one su nekako, nakon korone i dalje ljudi se plaše i Koje ostaju su u to svojim sredine? kućima. To su, cela Srbija je bila glavno zastupljena. Najviše je bilo okolina Niša, Knjaževca, Jeste svake obilazili? godine, naravno, radili smo promociju kroz celu Srbiju. Ove godine zaista smo bili, zaista, okolnosti su bile takve da nije bilo korone i onda smo mogli, primili se na svim školama, ispričali smo našu priču, govorili o stipendijama, o mogućnostima, potencijalima naše škole, ove grane, da kažemo, prerade hrane. Ali, kažem, nažalost, nije došlo do nekog većeg odaziva. Normalno, ne možemo kriviti roditelje. Ljudi su malo kroz sve ove dve, tri godine unazad, Da. malo smo postali učaureni i strašljivi da šaljemo dete van kući. Iz Pirota, iz okolnih sela, kako je uvid imate? Dimitrov, babušnica, Belopala? Nismo stigli da napravimo detaljnu analizu, kažem, tek sinoć je Dobro. izašli su rezultati, tako da bit će vremena i za detaljne Kakvi su analize. pragovi što se uspeha tiče?
Što se tiče uspeha, pa interesantno, ali opet kažem, ono, treći stepen standardno ima 2-3 učenika preko 50 bodova, koji su znači ovde i namenski došli sa željom da to upišu, dok su ostali ispod tog praga znanja, dok naravno veterinarski tehničar mora biti iznad 50 poena. Nisam siguran, zaista nisam vratio pažnju koliki je donji prag poslednji učenik koliki ima. U odnosu na ranije godine, kako ćete stajati s brojem učenika? Broj učenika, dva odeljenja su izašla ove godine, da kažemo, završili su školovanje. Dva odeljenja ćemo upisati, tako da, kažem, otprilike će biti isto, oko 30 učenika je izašlo, sad već imamo 35 i 9, 44 učenika je upisalo ove godine, tako da će broj učenika delimično povećati. Čekamo i drugi krug, koliko po nekim informacijama imamo 4, mislim, neraspoređenih učenika. Vidjet ćemo, nadam se da će oni upisati i neke od ovih profila. Veterinarski tehničar i naročito priređivač mleka. Lepo je to, kažem, porasti interesovanje za priređivača mleka, zato je zaslužno verovatno. Da se možda ranije pojavila mlekara, možda bi... Upravo tako, znači, to su ozbiljni ljudi, ozbiljne razgovore smo vodili, oni su spremni da ulažu i u učenike kroz Bravo. Stipendije, da uđu u dualno obrazovanje. Naravno, svi s nestrpljenjem očekujemo da... Ajde da iduće godine bude bolje. Nadamo se i siguran sam u to.